Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo trigonometrijsku jednačinu i zanima nas da dobijemo sva njena rešenja u intervalu od 0 do 2 pi, da ih saberemo i da vidimo koliki je njihov zbir. Sad ovaj zadatak može da se radi na više načina. Ovde imate razliku dva kosinusa, možete to da pretvorite u proizvod, jer imate formulu kosinus alfa minus kosinus beta, da je jednako minus 2 sinus alfa plus beta kroz 2 puta sinus alfa minus beta kroz 2. Znači to možete tako da razvijete, možete da razvijete i adicionim formulama. Ja bih možda sad razvio adicionim formulama, ali nekako mi se čini da ovim pretvaranjem će to ići proći, vi možete probati adicionim formulama da uradite zadatak. Znači ovde po ovoj formuli ćemo uzeti da je ovo alfa i uzet ćemo da je ovo beta. Znači imat ćemo da je to jednako minus 2 sinus pi četvrtina plus x plus pi četvrtina minus x kroz 2 i puta sinus njihove razlike, znači pi četvrtina plus x minus, pa u zagradi pi četvrtina minus x. Zatvorena zagrada kroz 2, to treba da bude jednako korenu iz 2 kosinus na kvadrat x. Ja ću uzeti ovu jedinicu i napisat ću umesto nje da je 1 jednako sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x. Znači to će biti jednako minus pa u zagradi sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x. To je sad dalje minus 2 sinus. Ovde imamo plus x minus x, to poništimo, imamo pi četvrtina i pi četvrtina, to je 2 pi četvrtina, znači imamo 2 pi četvrtine pa kroz 2, ta dvojka i dvojka će se naravno skratiti, imamo sinus od, aj ovde oslobodimo zagrade, znači pi četvrtine plus x minus pi četvrtine plus x kroz 2, treba da bude jednako korenu iz 2. Ovde imamo 2 kosinus na kvadrat x minus sinus na kvadrat x minus kosinus na kvadrat x. Dobro, to je sada dalje jednako minus 2 sinusa od pi četvrtine puta sinus od, ovde se ponište pi četvrtine minus pi četvrtine, ostane nam sinus od 2x, znači sinus od 2x kroz 2, pa naravno skratimo ovu dvojku i dvojku, to treba da bude jednako korenu iz 2 kosinus, ovako, u stvari imamo 2 kosinus na kvadrat x i minus kosinus na kvadrat x, znači ostaće samo kosinus na kvadrat x i minus sinus na kvadrat x. To je sad dalje jednako minus 2 puta sinus od pi četvrtine je isto što i sinus od 45 stepeni, pošto pi četvrtina je 45 stepeni, a sinus od 45 stepeni je koren iz 2 sa 2 i puta, ovde imamo sinus od x, to treba da bude jednako koren iz 2. Ovde imamo sinus i ovde imamo sinus na kvadrat. Ajmo i ovaj kosinus na kvadrat da napišemo kao sinus. Znači iz ovog trigonometrijskog identiteta da je sinus na kvadrat plus kosinus na kvadrat jednako 1, ja mogu da dobijem da je kosinus na kvadrat x jednako 1 minus sinus na kvadrat x. Znači umesto ovoga pišemo 1 minus sinus na kvadrat x i minus sinus na kvadrat x. To je sad dalje jednako, u stvari nije jednako, skratimo ovde ovu dvojku i dvojku i mogu da skratimo ovo koren iz 2 sa leve i ovo koren iz 2 sa desne strane jednakosti i ostaće nam sa leve strane minus sinus x, a sa desne nam ostaje 1 minus minus sinus na kvadrat x i minus sinus na kvadrat x, to je minus 2 sinus na kvadrat x, pa sve prebacimo sa jedne strane, recimo sa leve strane, znači ovo kad prebacimo sa leve strane bit će 2 sinus na kvadrat x, prepišemo minus sinus x i dalje sa leve strane i dalje sa znakom minus i ovde će biti minus 1 jer ovu jedinicu prebacujemo sa leve strane, menja se znak. Sad ovde možemo da uvedemo smenu. Smena bi bila da je sinus x jednako t i dobijamo rešenje da je potrebno da rešimo kvadratnu jednačinu 2t na kvadrat minus t minus 1 da je jednako nuli. Ajmo, možemo zadatak da nastavimo ovde. Znači imat ćemo t1, 2 da će biti jednako minus minus 1, to je jedinica, plus minus koren iz minus 1 na kvadrat, pošto minus 1 je ovaj koeficijent uz t, znači bit će minus 1 na kvadrat, to je 1, minus 4 puta a puta c, znači bit će minus 4 puta 2 puta minus 1, to će biti sveukupno plus 8 kroz 2a
a je dvojka, znači 2 puta 2, 4. Te 1, 2 će biti jednako, 1 plus minus koren iz 9, koren iz 9 je 3, pa kroz 4, dakle T1 će biti jednako 1 minus 4 je minus 2, pa kad minus 2 podelimo sa 2, ajde, pisat ću postupno. Minus 2 kroz 4 je prvo rešenje, a drugo rešenje će biti 1 plus 3, 4, pa kroz 4. T1 će biti jednako, ovde možemo da skratimo sa 2 i gore i dole, i dobit ćemo da je T jednako jednoj polovini, a ovde možemo da skratimo sa 4 i dobijemo da je T jednako 1. I sad se vraća smena, naša polazna smena je bila da je sinus x jednako T, znači umjesto ovog T prvo ću pisati ovu minus jednu polovinu, a posle jedinica. Znači imat ćemo da je sinus x jednako minus jedna polovina ili da je sinus x jednako 1. E sad, kad je sinus x jednako minus jednoj polovini, nacrtamo trigonometrijski krug, meni baš nije lepo ispalo, i na y nosi se čita sinus, ovde je minus 1, ovde je 0, ovde je 1, 1, minus 1, znači ovde negde je minus 1,5, odnosno minus 1 polovina u ovoj tački, potrebno je da nađemo vrednost sinusa koje uglove zahvata, znači ono zahvata uglove ove ovde, ovaj ugao prvi, znači ovaj ovde koji bude zahvatalo, odavde do ovde je taj ugao pi, i plus ova ovde dopuna je još pi šestine. Znači na ovo pi dodamo još pi šestine, to će biti 7 pi šestine. Znači prvi rezultat je 7 pi šestine, mi se ograničavamo samo na one rezultate koji se nalaze između 0 i 2 pi, znači one koji se nalaze unutar jednog punog kruga. Drugo rešenje je ovo, to je bukvalno ovaj ugao ovde, on parče tu minus pi šestine. Znači to je kao da smo krenuli unazad za pi šestine ili kao da smo krenuli unapred, pun krug je 12 pi šestine, znači pun krug je 2 pi, a 2 pi kad se recimo proširi sa 6, to je 12 pi šestine. A mi od te 12 pi šestine želimo da oduzmemo ovu jednu pi šestinu i dobije se da kad idemo ovako u pozitivnom matematičkom smeru da je rešenje 11 pi šestine. Ovde imamo da je sinus x jednako jedinici, znači to je ova tačka ovde, i ona, sinus će biti jednak jedinici kada je ovaj ugao pravo, odnosno kada je x jednako pi pola. Znači dobili smo tri rešenja ove naše jednačine, x1, x2, x3, potrebno je da saberemo ta rešenja, znači x1 plus x2 plus x3 će biti jednak 7 pi šestine plus 11 pi šestine i plus ove pi polovina. Ja tu pi polovinu mogu da proširim sa 3 gore i dole, da bi mi svuda bile šestine, da bi ovo mogla sabiram, znači to bi bilo 3 pi šestine, odnosno to je dalje jednako 7 pi i 3 pi, to je 10 pi, 11 pi, to je 21 pi šestine. 21 pi šestine može skrati sa 3 gore i dole, 21 kad podelimo sa 3 to je 7, pi prepišemo, 6 kad podelim sa 3 je 2, znači dobijemo da je zbir svih rešenja ove naše trigonometrijske načine 7 pi pola, odnosno zaokružujemo kao odgovor ovo rešenje pod E. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.